Mina Vrbaški progovorila nakon silnih prozivki, nikada nisam rekla da se ponižavao dok me je molio prilikom sinoćne svađe, ljubavni par spomenuo je ponovo i Minu Vrbaški, što je bivšu zadrugarku poprilično naljutilo. Mensur je, naime, rekao Milici da ima sindrom Mine Vrbaški. Tim povodom se za domaće medije oglasila Mina i jasno stavila do znanja koliko je besna. Ispratila sam njihovu raspravu. Videla sam da sam ponovo provučena kroz svađu i moram priznati da me pomalo iznerviralo ono što je izrečeno. Prva stvar, ni Mensur mi tu više nije jasan, upoređuje uporno Miličin nivo ponašanja sa mojim i na osnovu mene. Da izuzmem sve drugo, prva razlika među nama je upravo ljubav koja se desila. Smatram da i Milica i Mensur nemaju emocija jedno prema drugom. Razlozi veze su kadar sa njene strane i strah sa njegove. Ljubav prema njemu nisam nikada folirala i naravno da mi se ne sviđa način na koji on mene stavlja u kontekst sa Milicom. Jer pored svih ozbiljnih nevolja kroz koje smo prolazili, nikada nisam rekla da se on ponižavao time što me je molio onoliko puta za novu šansu. Šta je bilo znamo i on i ja jako dobro, svaka priča ima dve strane i nije on nevin i sjajan bio ni malo. Kako se nije setio da kaže Milici, koliko smo se borili tek napolju, koliko sam radila i nemoguće, da bi sve opstalo, iako je bilo jako teško, govorila je Mina. Svako nosi svoj teret u toj priči, ja se svog ne bojim, shvatam, šta se desilo, zašto se desilo, shvatam gde sam grešila. Želim i njemu na prvom mestu da shvati, pomiri se sa nekim stvarima i odluči u svoju korist. A Milica, umjesto što su joj usta puna, mene i to u vrlo ružnom kontekstu, neka se pozabavi kakav će biti na kraju ishod svega što radi. I još da dodam, neka je neko obavesti, ja nikoga nisam varala, posebno ne Mensura. Navela je bivša zadrugarka. Za najnovije vesti iz realitija i estrade kliknite subscribe, like i zvonce. Svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.